Fes. Ok, i sada mogu da krenem sa današnjim vlogom. Ali pre nego što krenem sa bilo kakvom pričom, želim da kažem jedno veliko hvala bratu Dumiksu. Nikola, brate, hvala. I u to ime... Šta je s ovim vremenom? Također bih hteo da spomenem i Branimira Kambera sa kanala Kamberizam. Vidiš, Noel, kako si se ti lijepo javio, sad ću ja tebi posvetiti sljedeća 2-3 videa. Priča je ono što ljude kupuje, oprema, svaka čast, sve na mestu, odlična priča. Evo, na primjer, Jovan ima jedno dobro namjerno javljanje i s ovakvim ljudima trebaš u životu komunicirati. Kaže Marko Gečević, glupa tema. Čovjek radi odličan posao, bacit ću negde link tu. Imat ćete link dolu u deskripciji. Ok, i da krenem sa današnjim temom. Danas želim da pričam o tome kako doći u Tajland. U Tajland, ispravno sam rekao. I želim da kažem par nekih koraka koje morate da prođete da bi došli do ovde. Prvo, šta je sve potrebno od dokumenta? Potrebna je viza koju možete da uzmete ili u Zagrebu ili u Beogradu. Viza se kreće od 30 do 35 evra. I potrebna je fotokopija pasoša, 2 fotografije i ona prijava za vizu. Viza traje samo 2 meseca, to je turistička viza, a nakon toga možete ovde u njihovom konzulatu ili ovde u emigracionoj kancelariji ovde možete da produžite još mesec dana, tako da ukupno možete biti to jest u Tajlandu 3 meseca. Cela fora sa vizom, vi zvanično imate 3 meseca turističke vize ovde, ali većina ljudi koji dođe ovde u Chiang Maju uglavnom idu do Laosa da bi uradili produžetak cele vize. Tako da tehnički vi možete biti ovde u Tajlandu 9 meseci. Druga stvar su aviokarte. To je najskuplja stavka celog puta. Mi smo uzeli jako povoljne aviokarte, platili smo ih 370 evra i to uvek možete da nađete kad su karte na popustu. Imali smo 2 presedanja, letili smo iz Mađarske do Dohe, iz Dohe do Bangkoka, iz Bangkoka do Chiang Maja. Generalno to su jako povoljne karte, inače ovako karte nekih 500 evra. Da, i što se tiče leta, ukoliko nisam spomenuo, let je trajao negde oko 21 sat. Treća stavka. Šta vam je sve potrebno čim stignete u Tajland, u Bangkok, u Chiang Mai? Prva stavka je da nađete smeštaj. Moj nekako lični savjet je da prva 2-3 dana uzmete u hostelu, čisto eto da upoznate grad. Odmah nakon toga tražite, ukoliko imate u planu da ostajete duže, mesec, 2 dana, nađete klasičan stan.
Znači, rentajte klasičan stan, to je najjeftinija solucija. Hoteli su uglavnom 5 € dnevno po osobi, tako da bi hotele preporučio, ali čisto za prva 2-3 dana. Nakon toga rentajte stan. Otprilike ovakvi manji stanovi oko 90 do 100 €. Sljedeća bitna stavka je prevoz. Prevoz ovde je jako bitan i ukoliko nemate adekvatan prevoz, to vam je veliki. Prva solucija je taksi, koji košta 30 bata po prevozu. Naravno, oni će gledati što više da vam uzmu, ali da znate, 30 bata je svuda po Tajlandu, to je oficijalna cena za one kao bus taksije. Najpametnija stvar koju ja mogu da kažem što se tiče prevoza je rentanje skutera. Košta 80 € i gorivo je jako jeftino, to je najbolje rešenje po meni što se tiče prevoza, ili gradski bajs. Gradski bajs je isto odlična solucija i košta negde oko 15 € na mesec dana. Što se tiče hrane, mnogo je dobra fora. Sve što je na glavnoj ulici i sve što je pravljeno za američko tržište, za Evropu, to je 3 puta skuplje nego klasično. Po meni, za sada, što se tiče hrane, najbolje je ulična klopa, koja je otprilike 40 do 60 bata, € do 2 €. Svi drugi restorani koji su na glavnim ulicama su papreno skupi, tipa pizza je 10 €. Da, i zadnja podstavka je radni prostor. Što se tiče radnog prostora, imate 2 rešenja. Prvo rešenje je da radite iz kafića. Imate brz net i možete da radite, ali vas to košta do 90 bata dnevno, ne više. To po meni nije neko rešenje. Opet je bolje iznajmiti radni prostor za 40-50 € mesečno i onda znate sigurno da imate brzi net. Možete da sedite 10-12 sati dnevno. Svi ovi zajednički prostori rade od 10 ujutru do 8 uveče, tako da vam je nekako, po meni je to bolje mnogo rešenje nego kafići. Stavka broj 4, to je posao. Kako naći ovde posao? Ako ste mislili da tražite posao ovde na Tajlandu, to u Chiang Maju nikako, na ostrvima, tamo je okej plata i tamo su dobro primanja, ali ovde u Chiang Maju ne. Prosto mi nema logike da tražite ovde posao. Ne znate jezik, ovde nisu toliko velika primanja, tako da ukoliko želite takav posao, bolje otići u Austriju. Šta je ovde isplativo da se radi? To su svi online poslovi, tipa održavanje web sajta, internet marketing, održavanje socijalnih mreža. To je ovde najbolje rešenje za posao. Radite za Amere, Engleze, primate 15 $ po satu, a ovde vas život košta 5. I samim tim imate 15 $ po satu primanja, a trošite 10 dnevno. Zbog toga većina digitalnih nomada bira Chiang Mai kao svoju destinaciju. E sad, ukoliko smo sredili dolazak, vizu, posao, stan, sad trebamo da vidimo šta uraditi sa slobodnim vremenom. To jest, šta sve treba obići ovde u Chiang Maju. Obavezno vodopade, slonove. Ja do duše još uvijek nisam imao vremena da vidim sve, iskreno se nadam da ću vidjeti. I na kraju cijele ove priče, glavno pitanje je zašto Tajland? Jako ljubazni ljudi, dosta jeftin život, zanimljivi i veliki gradovi, prelepa priroda, okej klopa i ukoliko radite dobro plaćen posao, imate tu mogućnost da veći deo novca sklonite sa strane. Nadam se da sam bio od pomoći i sorry što sam bio malo tiši.